jako znači. Večera što ste ovde i možete da postavljate mi pitanja, eto, kako vi želite. Evo, za sam početak ja moram da te pitam zašto si napravio toliko dugu pauzu. Nije te bilo pa su takmičenja, pa gotovo ide. To ovako. Napravio sam pauzu negde duboko u sebi, uvek sam imao želju da se ostvarim kao roditelj. Eto, to je onako nešto što je uvek onako negde ćutalo u meni i upoznao sam ženu svog života, eto, da kažem tako, Zlatu, i ona mi je rodila Anđela. I veoma sam je zahvalan za to i ima tu i još nekih razloga. Naravno, ja sam i radio na karijeri, mislim, u smislu snimao sam, bavio sam se muzikom, nisam potpuno prestao to da radim. Ali negde taj razlog želeo sam da prisustvujem odrastanju svog deteta i da budem eto uz nju dok ona odrasta, da ima tatu koji je tu uz nju i koji nije non stop na putu i koji, eto, to je to. To je moj neki razlog. Devojke su udele za tobom kada si se takmičio Zvezdama Granda, onda si se zaljubio, ženio, dobio dete, pa te promenila ta uloga oca? Pa kako? Kako se ne zaplačeš? Pa da, mislim, to je meni je to... Meni je to prvo jako emotivno, ko je dobio decu i dete, ko ima, to je nema veće sreće od toga. Tako da, promenila me jako ta uloga i mislim da sam postao i nekako i bolji čovek i zreli i u svakom mogućem smislu me promenilo, naravno na bolje. Šta su ti pisale obožavateljke umeđu vremenu dok je bila pauza? Jesu se razočarale malo što si se povukao ili... Ili što si to ženio? To ne znam, stvarno, jesu naravno pisale, sigurno su bile negde razočarane, ali to je sad neka druga stvar. Ja sam se srećno ženio, tako da, eto, to je to. Čitate zlate ti poruke zajedno? Obožavateljke. Ume da se desi, da. Jer Zlata odgovara na poruke? Ne. Ne, Zlata je stvarno stvarno jedna divna osoba i hvala joj na svemu. Ona je meni jako velika podrška u svemu ovome što radim i nekako i dugujem joj i zaslugu što sam se i ja vratio i što sam, eto, negde poželeo da se opet bavim muzikom. Zlata je glavna uloga u tvojom životu. Kako je bilo na snimanju? Nije bilo teško? Pa Zlata je i glumica, i šminkerka, i dizajnerka, i sve ono, i ceo outfit, sve ona. Ona je stvarno, ono, što bi rekli, stvarno jedna kompletna osoba, eto. Miloše, snimio si pop pesmu, što je donekle nije svakidašnje sada. Zbog čega si se odlučio? Pa, znate kako, ja uopšte muziku ne delim na žanrove, tako da kažem. Ja je delim, uvek sam je delio na onu, što bi rekli, i dobru i lošu muziku. Tako da, velika je kriza pesama u našoj zemlji, tako da... Mnogo pesama sam primao, mislim, mnogo pesama su mi autori slali, stvarno nisam bio negde zadovoljan tim izborom, tako da ova pesma koju sam snimio i koju ćete večeras videti i čuti, naravno, onako mi je legla baš na dušu, onako. Da su pale konsultacije, task i taška, u vezi sa pesmom? Naravno, uvek se konsultuje, svakako oni su meni isto, da ne pričam sad iz Zvezda Granda, oni su mi stvarno ono velika podrška i hvala im na tome. Naravno, i kad je bilo, Miroljub je bio izvršni producent ove pesme, tako da zahvalan sam mu puno i zahvaljujem na svim mogućim savjetima koji su mi udelili, tako da, eto, to je veliko zahvalnost imam prema njega. Šta najčešće zapevaš sa Miroljubom kada uzme harmoniku i da li mu ostaviš onako bakšiš na harmonici? Svašta nešto sviramo, tako da, pa ima dosta pesama, čućete nešto, imamo nešto, pripremamo novo. Jel se plašiš da je put do pakla popločen dobrim namerama? Pa mislim, to je činjenica. Mislim, s obzirom na pesmu, se
to nekako povezano? Pa ne. Udo pakla je priča svakidašnja. Svako je neko doživeo neku tamo osobu u nekom smislu, u tom nekom obliku da je bila prema toj osobi onako kao što je u pesmi. Čuješ li se sa Majom Šuput nekad? Sa Majom Šuput ne, nažalost, mislim, nisam, pratimo se ono na Instagramu tamo, na tim društvenim mrežama, ali nemamo, tako se zove kontakt. Ja bih volao da otpevaš duet nekad negdje u Beogradu. Po što da ne, mislim, ako ima povod, zašto da ne, ona je moja koleginica. Zorica je uvijek iskreno i onako manje skritikuje. Jel tebe skritikuje oko nečega? Ne. U muziki ili u privatnom životu? Ne. Zorica nikad mene nije kritikovala, uvijek je imala ono što bi rekli namere. Najiskrenije namere i najiskrenije savete, eto, to je to. Znači to je. Ti si idealan zet? Pa ne znam to, morate Zorku da pitate, tako da to je evo, to. Evo dovešćemo je. Da, dovešćemo je, svakako poslije ćete pitati sve što želite. Ali bi neku pesmu možda odbio, pa bi Zorica Kemiš rekla, pa nije to možda prava pesma za tebe. Da li bi verao svoju intuiciju ako misliš da je to prava pesma? Pazite, oni su velike zvezde i ko sam ja da bilo kakav tu sad nešto, ako imaju dobru pesmu, sigurno bi prihvatio to i snimio, tako da nema tu nikakve dileme da odbijem, tako da to je. A kako se snalaziš u kuhinji i da li si nekada taštu i tašti spremio večeru? Da li sam nekad tašti? Aha. Ja opošteno nisam. Što ne znači da neću. Da. Ali nisam imao prilike. Ali moja tašta opasno kuva, ozbiljno kuva, ja volim njenu hranu, tako da volim kako ona to sprema, tako da uvek je i pohvali mi zaista fenomenalno kuva. Šta je Zorica to najbolje sprema? A i Miroljub isto, moram da napomenem, i on fenomenalno, svi kuvaju vrh, i Zlata isto, i ona kuva, tako da povukla je. Slušaj, nešto se ne vidi na tebi, vidim linija je top, znači. Ja hoću ti sad, ja sam smršao, znači, pre mjesec dana bila je druga priča, totalno, sad je neka treća. Ko je najveći veseljak u porodici? Da, svi smo veseljaci, ne znam sad, ono, tačno ko je. Ne znam, stvarno, zaista, ne znam koga bih izdvojio, ne bih nikoga. Pa Milica, da. Milica je najenergičnija, da, ona je najmlađa i... U stvari nije najmlađa, najmlađa je Danica. Kada te je posljednji put Zlata iznenadila doručkom u krevetu? To se često dešava i... Ajde, nećemo ti ostaviti. To pitajte nju, ajde pitajte nju nešto. Ostavite neko pitanje iza nju. Slobodno. Super, hvala ti puno. Hvala vama.